Pozdrav sekiraši, dobrodošli u novi video. Ovo je nesakidašnji prostor u kome snimamo. Gde se nalazimo? Nalazimo se u Living Pictures. Living Pictures, mislim, mogo bih sad ja da pričam do sutra o Living Picturesu, ali zašto da ne predstavim odmah Stefana? Stefane, ti ovde radiš i ti si zapravo jedan jako bitan šraf u ovoj celoj priči. Ajde nam objasni tvoje, da kažemo, bitovanje ovde, šta ti radiš, otkud ti u Living Picturesu i slično. Ja sam osnivač i, da kažemo, direktor, nekakva glupa funkcija, administrativna, ali ovo je zapravo osnivač i vođa cele ove priče zadnjih 23 godine. Studio je osnovan 2002. godine u Beogradu i od tada se bavimo zapravo sa dva neka segmenta možemo podelimo. Jedan je studio za postprodukciju slike, zvuka, VFX i tako dalje, a drugi je produkcijska kuća. Tako da to su neka dva velika segmenta. Što tiče studija za postprodukciju, tu se bavimo bukvalno svime što postoji od tih nekih filmskih, televizijskih stvari. Znači, od offline montaža, znači to je montaža sirovog materijala, online montaže, kada se završi montaža, onda se to u punom kvalitetu 4K, 6K, 8K složi u boljim računarima, jer offline montaža je predviđena za neke laptopove montažere i za 100 sati materijala. Kad se snimi igrani film, igrana serija, ona može imati po 200-300 sati materijala. To je nemoguće izdržati na hard diskovima kod nekog montažera u kući. Tako da zato postoji taj deo offline, a onda postoji deo koji je online gde se to sve konsoliduje i onda se tih 2 ili 3 sata materijala radi u punoj rezoluciji, punom kvalitetu, bez kompresije, rovu i tako dalje. Pored montaže, bavimo se i kolokorekcijom, što je neka primarna stvar koju se bavimo već punih 21 godinu. Pored toga bavimo se i uslugom kolokorekcije na terenu, što je sad, kako su kamere postale sve komplikovanije, tako je potreba da se na setu, na terenu, ta slika obradi sve više i više, a to ćemo malo, u detalji ćemo malo kasnije. Rešit ćemo to u postu. U postu, da. Pa to je, mene to prati, koleginice Biljana je malo starija, on čak to zna iz sredine 90-ih, ja sam iz kraja 90-ih, to je bilo sredit ćemo to u montaži, tad nije bilo postprodukcije. Bilo sredit ćemo to u montaži, pa sredit ćemo to u postu, pa sredit ćemo to u koloru, tako da uvek je prebacio muku i problem na nekoga drugog. Što naravno, nekada to nije bilo moguće, sa nekim mini DV kamerama, beta SP kamerama ili nekim malim formatima. Nažalost, danas sa modernim kamerama kao što je Sony Venice 2, ARRI35, Red i tako dalje, zaista snimatelji su mogući da naprave raznorazne brljotine na setu i na terenu, a da se posle zaista ljudi koji to znaju dobro da vrate u normalu. Tako da, pored ovih nekih stvari, bavimo se izradom i mastera, kao što je Digital Cinema Package za bioskop, svih formata za televizije, broadcasting, za web, radimo takođe i remastering novih materijala, starih materijala, restauracije, popravke, sa filmskih, znači analognih materijala ili digitalnih. Nedavno smo radili film koji je snimljen autentično video 8 kamerom, znači to je analogna kamera s početka 90-ih, da bude za jedan zanimljiv film koji zove 78 dana, koji je snimljen za vreme bombardovanja, kao found footage. Jasno, kapiram. I film je sad imao premijeru ove godine, ali zapravo je snimljen kamerom iz tog perioda. I nikakvi efekti, nikakva postprodukcija, tako je trebalo to digitalizovati, treba je popraviti da bude opet prihvatljivo za današnje standarde bioskopa, televizije, tehnički, a opet je da ostane taj luk koji ne može baš da se napravi 100% time. Ali da izgleda što je bliže autentičnosti. Autentičnosti, tako je. Tako da radimo backupe na terenu i naravno forme kojima se bavimo su dugometražni igrani filmovi, TV serije, dugometražni kratki, dokumentarni, kratki igrani, spotovi, reklame i tako dalje. Kad smo kod igranih filmova, primetio sam na kraju Dražen filma, vaš logo, i iskreno mislim da je bilo najteže dočarati to vreme 80-ih / ulazak u neke 90-te sa tom kolornom obradom. Sad, prostorija u kojoj se mi nalazimo izgleda kao bioskop i ovo u principu i jeste na neki način bioskop, ali ovo što vi ne vidite, a vidjet ćete u pokrivalicama, je ogromno platno gde imamo Bilju koja gore bukvalno radi kolor korekciju na svojim, da kažemo, referentnim monitorima, ali između ostalog i na pravo bioskopsku platnu i na ludačkom projektoru. Koliko je taj kolor, pored naravno zvuka, kadrova i svega, zapravo bitan u filmu? Pa gledaj, umeđu vremenu postao, baš ovo što smo pričali malo pre, nekad na filmskoj traci, alati kojima su direktor fotografije se služili su bili svetlomer, svetla i filmska traka. Nije bilo digitalizacije, nije bilo postprodukcije, pogotovo naprednog ovog gradinga, Magic maski, trekovanja AI-a koji, evo sad na najnovim verzijama Resolve postoji.
već si morao jako precizno i pedantno da napraviš scenu sa svetlom, sa svećama, sa rasvetnim telima, pravljenjem kontrasta, odnosa tamnog, svetlog na setu. Da upotrebiš prave objektive, prave filtere, optičke, staklene, prave folije na rasvetnim telima, tako da moraš si da kreiraš tu atmosferu u potpunosti. Jasno. Nije bilo mogućnosti za fejkovanje, nažalost ili na dobit, te stvari mogu da se mnogo naprede i zapravo nešto što je cilj naš i savjet kada se snima na terenu je filmova, pre svega, da se snimaju što neutralnije moguće. A onda sa nekakvim simulacijama koji su nekakve 3D lookup tabele i neki preseti za look koje mi napravimo pre samog seta na nekim test snimanjima, oni se loaduju u monitor koji ima opciju za 3D loot ili za neke eksterne 3D loot boksove kako bi simulirali šta će biti dalje. Jer ako se odmah snimi, a recimo reditelj se predomisli, producentu se to ne sviđa ili mora nešto da se iskoriguje, posle nemate mogućnosti za tu korekciju. Tako da je najbolja preporuka se to snimi što je kvalitetnije moguće u tehničkom smislu, a onda se dolazi neke nagrade. Mi smo to podelili ovde kod nas u nekakva 3 sistema. Jedan je tehnička korekcija, gde se određena slika u okviru parametra tehničkih standarda koji su dali 709, 5.3, 2020 ili šta već, se dovedu u normalu, odnos svetlog, tamnog, to je prvi stepen. Da ljudima objasnim, to kao monitore recimo testiramo, videli ste 1000 puta se bukvalno adresiramo taj neki standard i REC 709, odnosno 2020, suština je da ako nemaš, mislim imaš raznorazne monitore, ali cela poenta je da uvijek na osnovu toga dovodimo zaključak za taj neki finalni sud vezano za taj neki monitor. I sad imaš monitore koji su, recimo u gamingu je to nebitno. To je apsolutno nebitno, to je bitan refresh rate i slično. Ali kad pričamo o color gradingu i kad pričamo o toj nekoj kolornoj paleti, sad da li je to 10-bitna, 12-bitna matrica, monitora i slično. Koja ti je omiljena kamera, koja ti je go-to, s kojom najviše voliš da radiš? Pa evo, sad zadnjih 2 godine najbolje se pokazala ARRI 35, to je najnoviji model ARRI kamere i, ne znam, Sony Venice 2, koji imaju taj latitude, odnosno opseg kontrasta najveći, znači preko 15-16 blend i ratom kontrasta, gde zaista možete da highlighte koji su izgoreli vratite, da senke koji su potonule, da, dinamički opseg i ludica, da se iščupaju i da gotovo i bez noise reductiona koji je ranije bio nužan da se onako ozbiljno bavite i noise reductionom i sharpeningom slike da bi se ta slika vratila nešto. Sada su to zaista minimalne korekcije da se ta slika otvori, iako nije možda idealno stavljeno. Samo se vrati kratko, znači iz one 3 segmenta, znači onaj prvi je ta tehnička, drugi je kreativno. To je znači postavka look. To je ono što si malo prepitao, kako sad neki film koji može bude, recimo mi smo radili u zadnjih godinu dana 4 projekta koji su se dešavali u Drugom svetskom ratu. Sva 4 izgledi potpuno različito. Svaki ima različitu emociju, svaki direktor fotografije ima drugačiji koncept kako on to vidi, reditelj kako vidi i tako da. I dešavaju se na različitim prostorima, tako da i sam scenario, odnosno dramaturgija, utiče na izradu look, a to je ta treća stvar. Znači, druga stvar je mi postavljamo, kad se uradi ta tehnička korekcija slike, postavljamo look, odnosno kako to treba da izgleda. Da li će bude nešto toplije, senke hladnije, svetli tonovi ovakve, onakvi, da li će bude kajsijastije lice ili crvenkastije, neutralni i tako dalje. To je taj neki drugi da se postavlja vizualni izgled filma u tom drugom stepenu. I u treći, koji je zapravo najznačajnije, je ta dramaturška korekcija, gde se mi bavimo finim detaljima, gde zapravo skrećemo pažnju sa, ako u nekom kadru ima previše detalja, onda mi nekim maskama, svetlom, crtamo novo svetlo, zatvaramo, skrećemo pažnju na oči, na lice, zatvaramo... Ili to nešto, da. Ili fokusiramo sa glumca ako treba proigra nešto u trećem planu, neki pištolj, puška, šta god, tako znam, čehovlja puška mora da opali, tako da u nekom drugom, trećem planu mi možemo da akcenat sprovedemo na to, iako to nije snimljeno, tako nije smišljeno, ali u montaži i postprodukciji je odlučeno da bi to dosta bitno u tom dramatičkom smislu. Recimo, jedan od glavnih videa, zašto sam i počeo ovo, a to ćemo opet doći posle, je bio čuveni video Gospodari prstenova, Making of, oko kolokorekcije, koji je izašao 2002. godine. I to je negde geneza zašto ovo što danas se mi bavimo ovde ovim razgovorem je taj video da su oni zapravo nisu imali ove uslove i mogućnosti ni tehničke ni kreativne postprodukcije, ali su se bavili dramaturgijom slike. Recimo Aragorn, ako niste gledali, obavezno pogledajte na YouTube-u snimak kolokorekcija na prvom delu Gospodara prstenova, gde se recimo crtaju oči glumca u jednoj šumi koja je potonula,
umire Boromir u šumi i sve je mračno. Jasno, I sad čovjek kad umire, ne vidi mu se lice. I onda da. su oni tu izvlačili, to je prva zapravo ta dramaturška, prvi put da su oni osmislili maske koje mogu da se trekuju i da se izvlače oči, lica, sjaj, da se dodi tako da. Jer u toj sceni je najvažniji čovjek kako umire u krupnom planu. Tako je, da. A nije bilo tehničkih mogućnosti da se to snimi zbog šume, zbog ovog glumca i tako dalje. Tako da taj treći stepen, ovaj prvi tehnički može da uradi sada i kompjuter sam, Da Vinci može i ostali Bezos mogu sami da na 2-3 klika tehnički sprovedu sliku, čak i luk možete da skinete s interneta. Da skine se luk i da igraš. Ali ovo kad se zaista uđe, zaista treba jedna vrsta edukacije u smislu i obrazovanja, poznavanja istorije filma, istorije umetnosti, slikarstva filma, ipak dramaturgije, da se razume šta je fokus. Nije uvek najlepša slika. Mi smo radili jako puno filmova zadnjih 20 nešto godina koji su jako ružni. Vizualno. Ali su zapravo ta ružnoća njima pomogla da oni zapravo ispričaju tu priču na najbolji mogući način. Tako da nije uvek najlepša slika, najbolja slika za film. Jasno, kapiram, zavisi od situacije. Dobar primjer je u Schindlerovoj listi, kada jedan objekat ili nebitno, subjekat totalno ubaci u kolor ili totalno u crno-belo dok je sve ostalo u kontri i svi znamo da je pretero sa tim, ali tebi jasno... Ali priča priču, to je najvažnija stvar. Tako da je ispričati dobru priču. Ta stvar na nivou muških spotova i reklama uglavnom nije upotrebljiva previše, jeste možda za neke sitnice, ali je apsolutno nužna i neophodna za igrani film, gde je neki detalj ili recimo, pošto sam po profesiji montažer, veliki broj puta se dešava da najbolje scene u filmu ispadnu u montaži. Da najbolje glumačke bravure ispadnu. Zašto? Zato što su skok. Ako film ima određenu liniju ritma i tempa, jedna scena iskuči ili neka replika glumačka iskuči. Znači, kad bi glumci znali koliko ih zapravo montažeri skraćuju, izbacuju, menjaju, izbacuju njihove neke tikove, tako i ovde. Mi se u korekciji trudimo da iz ovoga što je snimljeno izvučemo najbolje i da prikažemo upravo taj neki narativ koji je sada zapravo, svako možda nauči da radi grading, ali naći tu varijantu dramaturgije nešto što je malo bitno. Baš sam skoro skinuo, da kažemo, fan editing verziju Prometeja, gde je bila cela suština, ako sećaš one scene kada dolaze do inženjera i sad on izlazi iz onoga kreo sna, kako god to zovemo, i tebi sad nije jasno zašto on glavni čiča, koji je napravio tu priču. Wayland, bravo. I sad nikom nije jasno o čemu tolika mržnja i slično. E sad, Ridley Scott je tu imao ideju da nastavi Prometheus, znači na 2, 3, napravi celu franšizu, međutim ne znam zašto je odustao, pauzirao to sve, izbacuje čovjek na DVD-u 35 dodatnih minuta, između ostalog razgovora 5 minuta između Waylanda i inženjera, koji totalno menja priču filma, mislim. Ti shvatiš zašto nas inženjeri mrze, čemu su oni nadali, šta smo mi postali, poziva se na Hrista, dalo su na Hrista, vi ste i Hrista razapeli, bla bla bla, mislim, ne kaže nijednog momenta, ali tačno u tom pravcu se ide. Koliko bi zapravo to iskočilo i zatvorilo skroz drugi deo potencijalni filma da je tad bilo izbačeno. U prevodu ima to dosta kalkulacije i na kraju ljudi Prometheus je meni recimo, to je velikoj većini underrated filma, ja sam uvijek bio u fazonu kako je ovo neiskorišćen potencijal. I mora ti donese taj video da pogledaš lik je bukvalno ubacio 35 minuta, tačno je stavio gde treba, to je sad skroz drugi film, nevjerojatno. Kada pričamo sad o toj kolornoj korekciji, upravo si mi ti skrenuo pažnju na jedan monitor, ja sam odradio recenziju u opisu, pronađite link da sad ne ulazim u tehničke detalje, ali kako si ti otkrio taj monitor i zašto si ti tako iščekivao taj Asus model? Zapravo si za sve kriv ti. Odnosno, prezentacija Exa prošle godine, koliko godinu dana. Da, kad smo radili ProArt event. ProArt event pre godinu dana i na kome Asus najavio gaming verziju monitora PG32 UCDM sa prvi put predstavljenim QD OLED 31 inch panelom za mase. To je, znači, QD OLED treće generacije, to je bitno naglasiti, koji ima značajne unapređenja. Inače, ti si radio review više tih monitora, tako da sad ne ponavljamo za ove... Da, ne treba, u opisu imate linkove. U opisu ima, da. I tako dalje. I Asus nam je dao taj monitor, bio kod nas neki 10 dana posle tvog reviewa, gde smo mi videli da je to zapravo jedan tehnološki potpuni iskorak koji nudi pre svega fantastičan ugao gledanja, što je bitno ako sedi više od jedne osobe, beskonačni kontrast i jednu dimenziju kvaliteta boje, sad, to sad da objasnimo da nekada kada proizvođači kažu pokrivenost nekih boja u 3 tačke, jeste samo u 2 dimenzije. Tako je. Znači u punom 100% crvena, 100% zelena, 100% plava.
i sad kaže po nešto od 98% i tako da, to je na te 3 tačke. Ali zapravo sistem monitora ne funkcioniše kao jedna dimenzija. Tako je. Nego kao volumen. Tako je, ima dubinu. Ima dubinu. I sada kad mi izvučemo taj volumen, recimo kad ga mapiramo sa, na primjer, 5000 tačaka, odnosno tom nekom kockom, koja se izvuče, onda mi vidimo tih 98-99 postaje u nekim drugim monitorima 80, 70, 60 i tako dalje. Tako da nije to, mislim, oni zapravo nije to fejkovanje brojeva, ali za postprodukciju nam je izuzetno bitno kada mi u senkama radimo neku zelenu boju, u dubokim senkama, gde je pokriveno zapravo nije ni pola od toga što na papiru govori. Jasno. QD OLED, koji se nalazi u tom gaming ROG monitoru, zapravo je nudio, mi kad smo ga premerili, izmerili, videli da je to jedan spektakularni tehnički monitor, međutim ima svoje nedostatke. Nema profesionalne ulaze, nema mogućnost kalibracije, nema mogućnost da se puni sa nekim, a doćemo uskoro šta su prednosti ovog novog monitora da ne spalimo previše. I jednostavno taj sistem tog ROG monitora bio genijalan za GUI, znači za kompjuterski display, za interfejs i za gaming. Možda i neko casual gledanje nekog video materijala, ali nije za editing, nije za VFX, nije za color grade. Onda smo počeli pričamo kako je bilo genijalno da Asus izbaci ProArt i unapređenu verziju, s obzirom da imaju već punu gamu monitor koji imaju kalibraciju i sve ostale neke dopune. Prošlo 9 meseci, došlo je proleće 2025. i pojavljuje se PA32 u CDM, odnosno ProArt verzija tog monitora, koji ima novo kućište aluminijumsko, ima drugačije ulaze, ima fabričku kalibraciju koja je zapravo gotovo savršena, ima svoj softver za kalibraciju što gaming verzija nema i ima zapravo finalnu stvar koja je najvažnija za nas koji se bavimo postprodukcijom jeste mogućnost kalibracije sa 2 softvera, jedan je Kalman, profesionalni softver kalibracije, drugi je još napredniji Color Space firma Light Illusion, koji zapravo omogućavaju da vi 5-6 sati profilišete vaš monitor, da napravite 3D LUT, odnosno tu neku kakvu vrstu manipulacije kolorne, na nativnom panelu, što na gaming opciji nije moguće ući u low level. Znači, gaming ima to što ima, te neke presete. Firmer je drugačiji i na hardwareskom nivou je drugačije. Glavna opcija je da vi 6 sati profilišete monitor, napravite taj neki 3D LUT, učitate i vi imate apsolutno najsavršeniji mogući kalibrisani monitor na svetu. Znači, ne postoji ni za kakve novce bolje kalibrisan monitor. Ono što je također razlika u odnosu na gaming opciju jeste bolji scaling, s obzirom da imamo neke test materijale i sa titlom i nekim zeznutim grafikama, tako da recimo upscale HD na UHD, pošto je monitor 4K, taj scaling na gaming monitor je pristojan, ali ovde je bolji algoritam urađen u samom engine-u monitora i postoje recimo raznorazni markeri. Znači markeri su jako važni u profesionalnim uslovima rada, pogotovo na setu prvenstveno, a takođe u postprodukciji da je recimo, pošto je monitor 16:9, a vi radite u 2:39 CinemaScope. Da, tako da. I sad recimo dolazi do nekog repozicioniranja i sad desi se često da pošto je previše crnog okolo, da vam pobegne maska. Vi kad stavite marker, da, znaš gde si. U QC, odnosno quality kontrolu po završetku posla, vi tačno možete da vidite da vam je pobeglo. To je odlika isključivo profesionalnih monitora. Takođe, biranje signala, to sad 99% ljudi koji gleda možda nije bitno, ali za profesionalni svet je bitno, da li je signal full ili legal, to bi možda mogli nekada da u nekom drugoj emisiji da objasnimo tipove signala 422, 444, full i legal. To na gaming monitorima ne postoji kao opcija uopšte biranja. Bukvalno su sve preduslove napravili da imamo vrhunski profesionalni monitor, osim jedne stvari koju si spomenuo, a to je jedan mali konektor koji se zove 12G SDI, koji ima zapravo monitor 1000 evra Asusov, što je nevjerovatno da su na monitor 1000 evra to stavili, a da nešto što je flagship zapravo Asusov monitor nema. Vjerojatno neki previd, jer to zaista košta, mislim, 3 dinara. Možda i taktičko razigravanje. Možda, da vide... Ko će ga znati, jer sećam se da mi je Stefan bio poslao par kompanija koje profesionalno prave monitor, bukvalno za filmođe, ja se tako žargonski izrazim, od 12 do 15.000 evra sa SDI konektorima i prosto ono, nevjerovatno je da, mislim, ne znam, možda Samsung koji zapravo proizvodi tu matricu ima neki ugovor, možda neki legal issue, ko će ga znati on? Hoće, ali u svakom slučaju Thunder Scientific, Small HD, Boland, Convision, znači ima još par firmi, znači 6-7 firmi, bukvalno prepakuje panel koji se nalazi u ovom ProArtu. Takođe u nekakvom nativnom merenju
koliko smo uspeli da nativno izmerimo, dosta je bio bolji na ProArtu i uniformity left to right, tako da biranje panel. Znači, ako mislite da je isti, po ovome što smo mi barem testirali i merili, još neki ljudi definitivno su birani paneli. Neko kada sa onim reportom, na tom reportu, kada neko meri sa sondom od 30.000 evra u fabrici, kaže ProArt Gaming. ProArt Gaming. Jer imamo nekoliko uzoraka monitora koji su mereni širom sveta po tim kvadratima, znači podeli se ekran na 9 delova i onda se izmeri svaki uniformity color, brightness i color i znači imamo bolje rezultate nego na gaming verziji, tako da su i birani paneli. Sledeći kockin računar će biti u potpunosti ProArt računar i mi smo se odlučili, nama odgovara za jedan ProArt monitor u 6K rezoluciji, nije OLED, ali nam je bitan zbog rezolucije jer hoću one kadrove koje radim, kad radim unboxing od gore da radim sa Blackmagicom, 6K nekom kamerom, čisto da im mogu lakše radim digitalni crop, da u produkciji bude sve brže. Ali imamo rešenje opet, da li se zove Blackmagic Bidirectional Converter SDI na HDMI 4K, koji košta recimo 150 evra, ili AYA 12G SDI to HDMI koji je recimo 890 evra, tako da uvijek postoji opcija, mislim, koju mi koristimo, imamo obe, što je profesionalni environment, pošalje na monitor sa jednim adapterčićem slika, gledat ćete u pokrivalicama nekoliko tih verzija adaptera, tako da to, mislim, rešivo, ali jednostavno još jedan kabel, još jedna struja, podešavanje još jednog uređaja i tako da je jedna nepotrebna smislica, ali u svakom slučaju poenta priče je da recimo za SDR, što je standard Dynamic Range, znači što može biti i 709 i 2020 i taj neki P3, u standard range-u, znači ne postoji monitor ni do 40.000 evra koji je bolji od ovog Asusa. ProArt PA32 UCDM ima čak 3 pozicije za unutrašnju kalibraciju. U kom smislu? Jedna je fabrička, znači sad ste dobili ste. Druga je da imate Asusovu calibration utility, gde poviđate nekakvu sondu koju imate, od najjeftinije do najskuplje, i sa nekakvim softverom koji vas vodi, koji je dosta user-friendly, iskalibrišate. E sad, tu ima jedna mala zamka koja se zove, ako vi stavite nekakvu i1 Display 3, na primjer, sondu, fabričku, koja ima fabričku kalibraciju, nećete dobiti baš neki bolji napredak nego iz fabrike, da je to ipak rađeno s nekom profesionalnom sondom u profesionalnim uslovima. Ovaj softver radi neku kalibraciju 10-15 minuta, tako da opet to nije neki najbolja kalibracija. Ali, fabrički zadovoljava 95% korisnika na celoj planeti. Čime god se radi, editingom, kolorom i tako dalje. Za ova 3%, sledeće, vam treba malo bolja aparatura sa Asusovom aplikacijom. Znači, nije dovoljan taj i1. Znači, potreban je malo bolji instrument koji ćemo isto pokazati posle. Kao što recimo Klein K10A ili Colorimetry Research CR100, koji imaju mnogo bolje tehničke kvalitete i mogu da se upare sa nekim još skupljim uređajima koji se zovu spektroradiometri, koji mere apsolutnu boju. Oni su jako spori, ne služe za kalibraciju, ali služe za mečovanje. Vi zapravo imate dva uređaja. Jedan uređaj je kolorimetar koji meri monitor jako brzo i jako svetlo, a drugi je spektroradiometar koji je zapravo apsolutna istina. Znači, vi ga usmerite na ekran ili projektor. Sviđa mi se kako si ovo definisao. Apsolutna istina. Apsolutna istina. Izmerite crvenu, zelenu, plavu i belu i onda on napravi, izmapira taj prostor na ovom drugom instrumentu. Oni su povezani zajedno i oni se izmapiraju. I onda vi tu apsolutnu istinu prenosite na ovaj drugi uređaj. Ali, ta apsolutna istina vadi samo za taj konkretan monitor. Jasno, primerak. Zato sam insistirao da napravimo intervju sa tobom i da ispričamo sve, jer si ipak ti ono, se kaže, 100% profesionalac u celoj toj priči, jer sam u jednom momentu shvatio da ja kroz recenziju ne mogu to da dočaram. Znači, niti ono, ja imam tu težinu. Ovo je bukvalno bio monitor gde je bilo potrebno da dovedemo ovakvog čoveka u video da biste vi shvatili težinu toga što ja sam uradio. I stvarno, svaki čast u tome. E sad, ima još jedna stvar, a to je da ovaj konkretan ProArt ima na ovom najboljem podešavanju, odnosno najbolje kalibraciji, 3 opcije za unošenje tog nekog luta za kalibraciju. Jedan je jednodimenzionalni lut, koji je zapravo grayscale, koji možda bude kogod tačaka vi kažete, i koji se uradi pre velike kalibracije. Znači, vi ispeglate silu. Jasno. Onda uradite, sad, da hoćete, 2, 3, 5, 6 sati kalibraciju monitora bojenu, pa sada to loadujete kao drugi stepen, onda izmerite ponovo to sve i onda kažete, sad malo mi je grayscale se malo mrdnao i sad imate treći slot. Znači 1D pre, 3D kalibracija u sredini centralna i 1D post se zove. Znači dali su čak mogućnost da se ispegla naknadno
siva grayscale, što čak ni neki profesionalni od 15.000 nemaju, imaju ili samo 3D ili kombinaciju 1D plus 3D. Čak su dali i više nego ovi neki... Pa dobro, mislim, viš, sa ProArt brandom su ozbiljno shvatili priču. Mislim, najgore svega što, recimo, na nivou monitora to mogu da rade, na nivou kućišta i ostalih stvari se udarilo u zid. Razumem što hoću da kažem. Jednostavno, tehnološki se udarilo u zid i čekamo na neke nove tehnologije. Ali ono što bi svakako trebalo po meni Asus da uradi za neku sledeću generaciju ProArta, a to bi trebali malo da pritisnemo, ako možemo iz lokala ljude, pa da oni kažu gore, da se uključe u product development ljudi iz postprodukcije. Jasno, da. Znači, oni urede super proizvod, a onda kažu, dobro, evo ga, ajde sad da popravljamo. Jasno, kapiram. Bukvalno nema potrebe za time. Znači, neko koji u nekoj 70-80% fazi developmenta proizvoda treba se uključi ili neki studij ili pojedinci, konsultanti, kako god, da kažu, ljudi, čekaj, ove 2-3 zafrkancije u softveru treba popravite ove 2-3 stvari na nivou hardvera, dok se još može. Jasno. Jer nema potrebe da se radi nov model, a nekada je to teško napraviti, mislim, fabrikacija novog modela. Tako da je to jedini savjet koji bi mogu kažem Asusu je da sledeće nešto ovako što treba bude flagship, da ipak u nekoj malo ranije fazi neko konstantno na nivou planete pronađu i da ga malo pitaju šta... Ja da sam Asus uradio bi tako da, drugari, na vama je. I za sam kraj jedna topla ljudska priča, ispričaj nam otkud ti u celoj ovoj priči i na kojim projektima trenutno radiš. Ajde kažemo, od kulina bana, od malena išao sam u školu slikanja, tako da mi slikarstvo, boja, kontrast uvijek bilo nešto zanimljivo. Išao sam nižu muzičku školu, što je muzika. I s obzirom da sam, ajde kažem, kući filmski televizijski radnik, otac je snimatelj, brat je snimatelj, pokojna majka je bila radnik u kulturi na RTS-u preko 20 godina, tako da negde su ti elementi muzike, slike, filma uvijek bili prisutni u našoj kući, od malena. Jako bitno. I onda neko u srednjoj školi se profilišćeš, da li je to sad, moraš da odlučiš, hoćeš da nastaviš sa muzikom, hoćeš da nastaviš sa slikarstvom ili nastaviš sa filmom, mora se preseče. I onda sve to zajedno negde kulminiralo ipak u sedmoj umetnosti koja je sublimacija svih ovih prethodnih i to je bila odluka da se zainteresujem da upišem fakultet dramske umetnosti. To su sad kraj 90-ih i tada je bilo to jedna jako ozbiljna priprema za sve to, uglavnom se sprema 2 godine za prijemni i ja sam spremao 2 godine prijemni za režiju i kreće bombardovanje. Tebe je sve zakačilo. Mene sve zakačilo i sada, bukvalno, tokom bombardovanja, očev prijatelj, znači jedan naših kultnih montažera, Bane Milošević, je nešto došao do nas, ovako se vratio, vidi kako smo, šta radimo. I on mene odvede u sobu i kaže, gleda, pusti to, kao šta će ti reži, vidiš ovo, ko zna koliko će ovo traje, sad ratovi, niko nije znao šta će se desiti, koliko će traje. To režiš, vidiš da niko to ništa ne snima, ne režira. Ovo kao upišeš montažu, imaš neki zanat, kao zanat. Jeste, da. Možeš da radiš, u najgore slučaju na nekoj televiziji, nešto ćeš da petljaš, možda se baviš nečim, kao efektima ili šta god. Uvijek ćeš znati nešto ima u rukama. Jeste, da. Nećeš umreti od gladi. Da. Jer tad zaista bilo jako kritično za reditelja da nađe posao, mada i dan danas isto. Znači nije se baš za 26 godina mnogo promenila situacija. Ispostavilo se da bombardovanje nije bilo problem. Da nije bilo dovoljno, da. Nije do bombardovanja. Da, nije do bombardovanja. I ja sam bukvalno mesec dana pred prijemni switchovao se sa režije, da ne idem prijemni za režiju, nego da idem prijemni za montažu. Sad naravno na FDU, gde je gomila očevih prijatelja, kolega snimatelja, to je onda bilo kao to izdaja. Nisam upisao kameru, ali dobro, posle su Filip je upisao, imamo i Bilju tu, našu koja brani boje snimatelja takođe, tako upisao montažu, završio montažu, magistarski studij za teorije filma i onda sam počeo raditi kao asistent montaža. I sad kao to nekakav avid media kompozer iz 90-ih, stara 10 godina, ne upali se kompjuter, ne rade hard diskovi, ne radi monitor. Nemaš nikakav referentni monitor, nego neki raspadnuti televizor, Samsung. I kao, čekaj, kako ovo, pa ovo ne može. Uvijek sam kukao, uvijek sam imao to neko nezadovoljstvo zašto ta tehnika ne prati stanje gde se nalazim u tom trenutku, kao u svetu. I onda odeš na jedan sajam, ili to Las Vegas, ili Amsterdam, IBC, i kao vidiš da kao mi kasnimo 20 godina, ne 10. I sad uvijek je tako bilo neka nužda da se nešto popravi, i sad ti onda odeš na jedan kurs za ovo, drugi kurs za ovo, treći kurs i postaneš video inženjer, zapravo. Da bi mogo da supportuješ sam svoj posao. Znači, radiš nešto 5-6 dana, crkne hard disk i 7 dana montaže filma ne postoji. Nije bilo danas clouda,
backupa, USB-ova i tako dalje. To je to, taj hard disk je taj koji jeste. Umeđu vremenu onda krenuo se pojavljaju računari, radne stanice, serveri, onda postaneš IT stručnjak, onda počeš da sklapaš s drugima, da supportuješ, recimo od 2001. do 2011. mislim se sklopio preko 100 radnih stanica, servera za montažu, korekciju, VFX, znači ceo RTS u jednom trenutku sam sklapao Big Brother. Izvini što te prekidam, u jednom momentu, nešto smo Stefan i ja pričali pre nekih 2-3 meseca i sad pričamo, Mac računari, PC, ostao sam ti dužan i obećao sam ti kad sledeći put budeš sklapao računar, znači ja ti ga sklapam i dobijamo tu specifikaciju koju si tražio. Dobijamo raw performance PC-a i maksimalnu tišinu. Obećavam. Pa ne, to je zapravo da, mislim, nama, pošto nama PC-evi stoje u mašinskoj sobi 20 metara od stola za grading, pa nemamo taj problem, sve na ekstenzijama kroz kablove, ali ako računar uglavnom u 99% situacija, korisne PC-e će imati računar na stolu, ili to negde blizu. I sada, u ranije doba, to su bile neki dual CPU Xeoni, to su bile neke bučna napajanja, bučna kućišta, bučne igrače karte i to jednostavno ne može da se radi. Dok se nije pojavio ovaj Apple silikon mali koji troši 100 vati i pravi magiju. I pravi magiju i ne čuje se ništa, tako da sledeći build, svako moramo da napravimo novi build zajedno i da bude silent. Hoću, obećavam ti, mislim, već vidim vrhunski vodene blokove i ludački performans. Tako da, posle kad sam počeo da montiram filmove, zapravo pojavila se potreba da vlasnik tog studija ili kako god neće investira novac. I onda smo jednostavno kao, ušli u celu priču i znamo neki prostor, napravi prvi sistem za montažu, drugi sistem za montažu, onda sistem za digitalizaciju filmskih materijala 35-16, tad si dalje snimalo isključivo na filmskoj traci, onda sistem za vraćanje, pošto vi kad uradite digitalizaciju, korekciju, bioskopi su i dalje bili, za ove koji su malo mlađi, ne znaju, bile na filmskoj traci, 35 Jel znaš za zanimanje, možda pravi čovjek odgovorit će pendler, to ti je bukvalno zanimanje da ti imaš recimo u Akademiji 28 ili ne znam, u Domu sindikata jedan film i dok se u Akademiji 28 daje prvi deo filma, prva traka, ovdje ide druga traka, na drugom bioskopu, u trećem ide treće i tvoje da raznosiš trake. Jer ako zakasniš šta je film. Da je staje film, da. Jer su podijeli između sebe. Dobro, to je iz nekih baš To sam za vreme bombardovanja radio. To je iz tih, sad sam hteo kažem, to je baš iz tih ratnih. Bukvalno, za vreme bombardovanja sam to radio i imam ortaka koga sam doveo na posao, na moju preporuku. I zamiš ako kino operator izlazi i vrišti, donosim traku i on kaže, sine, za mojih 20 godina kako radim ovde, ali tako neki pis glas ima. Kaže, 2 puta je stalo ovo, prvi dan kad je počelo bombardovanje, mora sve gasimo i ovo budalo što nije donelo. Jer ti imaš gap od 5 minuta da on stavi drugu. Recimo, Sava centar je imao specijalni projektor koji je bio sa jednog tanjira. I kino operator je sve te rolne, 5, 6, 7, koliko se već ima, spajao na jedan džinovski tanjir s koga je puštao. Takav je bio sistem, znači nisu svi projektori bili, odnosno zapravo standardna postavka za one koje ne znaju, su bila 2 projektora. A, B, sa jednog ide jedna rolna, sa drugi, onda ovde se menja prva, druga, treća, četvrta i onda ti trčeš zapravo, nosiš u neki drugi bioskop. Tako da, ovu priču, znači kao što sam rekao, bio pre nekoliko minuta, znači koliko smo počeli 2005. godine, zahvaljujući onom famoznom, snimku Gospodara prstenova, i evo sad već punih 20 godina se bavimo time. Promenilo se dosta umeđu vremenu i u smislu softvera i alata, mogućnosti pre 20 godina su bile zaista Koliko je bitno danas da budeš, bitno je budeš 100% up to date da bi... Pa na nivou alata koji ti ubrzavaju posao. Što se tiče same korekcije i da i ne. Naš kolega koji je radio sa nama, Nemanja, nazvao prethodni sistem smo mi radili 15 godina, Autodesk Lusters, koji smo počeli celu stvar, je zvao Katana. A zove ova bodljikava, odnosno ova bejsbolka sa bodljikavom žicom iz Niganova, iz Walking Dead. Tako da jedno i drugo ubiju, samo je pitanje na koji način. Ti dalje, film koji je pristojno snimljen, iako imaš alat pravi i znanje u rukama, tebi možeš za 5-6 salata da uradiš. Ali onda ulazimo u ovo dalje, što ako nije baš dobro snimljeno,
onda nešto što, ne znam, Biljani treba 2-3 sata pre 5 godina, danas će treba 15-20 minuta. Jasno. Sutra će trebati, ili recimo nešto smo morali pošaljemo na VFX department, neki roto ili trekovanje i tako dalje, dosta tih nekih stvari možemo da uradimo danas u Resolve, što je sad pitanje da li je to dobro, jer onda klijent sada očekuje mnogo više stvari koje zapravo nisu tvoj opis posla. Onda sad ti umjesto se 3 sata fokusiraš samo na grading, ti radiš sad stabilizaciju, pa camera shake, pa ajde zoomiranje, pa ajde da uklonimo bubuljicu, ajde da sredimo lice i tako dalje. Onda se gubi se ritam rada i fokusa onoga što je najbitnije, to je finalni izgled filma. Tako da je to sad malo dvosekli mač, da li je dobro da se non stop dodaju feature-i, jer vi zapravo Da Vinci sad možete da radite profesionalnu obradu zvuka. Pa sve, mislim. Najozbiljniji 3D, najozbiljniji compositing, najozbiljniji editing i najozbiljniji color grading. Za kraj sam, na kojim trenutno projektima radiš? Pa evo ovako, mislim, znači, pored ovog dela, znači što je podprodukcija, mi se bavimo i produkcijom. Radili smo nekih 30-ak međunarodnih koprodukcija širom Evrope. Sad trenutno radimo, pored tih koprodukcija, radimo naravno čiju servis, to je za kada nismo producenti, radimo znači druge kompanije koje se angažuju. Trenutno, evo upravo Bilja radi nastavak od najvećih regionalno dečjih hita Dnevnik Pauline P, odnosno drugi Dnevnik Pauline P, jedan fantastičan dečji film. To je upravo sad u radu. Radimo jedan makedonski film, jedan thriller makedonski, zove Osvetljen, o političkoj korupciji i svemu ovome što se dešava kod nas, kod njih je to još puta 5, tako je to nekome zvuči moguće, tako je jedan fantastičan politički thriller. I radili smo par još neke zanimljivi projekte, recimo nedavno smo završili jedan dečji ratni film. To je češko-slovačko-srpska produkcija, Tajna isporuka bit će isto na jesen premijera u Srbiji, gde klinci pred kraj rata na granici Češke-Slovačke spašavaju američke pilote po istite priče. I onako, jedan jako veliki budžet, sve na snegu, u planini, jedna jako lepa, dobra priča. Tako da, širok dijapazon raznoraznih projekata i Filip je radio sad skoro srpski SF, Saligija, to je, da kažem, apokaliptični srpski SF, neka distopija, koji je onako na tragu Prometeja, mi će ti se svidjeti kako je smišljeno. A sad završavamo i Bilja je radila sada Mraz, to je prvi srpski neo-noir sa elementima epske fantastike. O, da ja. Ne smijem da spojlujem, ali vidjet ćeš... I nemoj, ubio te. Ne, ali u svakom slučaju prvi put, znači kriminalistički film sa elementima paganskih verovanja i prvi put ozbiljne epske fantastike unutar nečega što počinje kao detektivski kriminalistički film. Da ja, to. Tako da... Jačak, ništa, hvala ti, stvarno, bilo mi uživanje slušati te, i siguran sam kad budemo ovo izeditovali i izbacili da ću poslušati još par puta. Znači, kao da retko kad to radim za svoje video materijale. Tako da se kiraši, ovo je bio Stefan i Living Picture, ostanite mi oštri, a mi se uskoro vidimo u novom klipu recenziju šta god to bilo. Ćao se! Pozdrav!